Kako već odignem se prije mene? Nemoj da sereš, uvijek to ja radim. Kad se zadnji put digla prije mene? Još jedno predivno jutro u Zagrebu. Danas sam se jednostavno probudio loše raspoložen i iz nekog razloga vikendi mi uvijek odlaze u vjetar. Čekaj, ćemo danas polučiti? Ne, ne. Uvidi ponka vremena, ne možemo niđe nići ni ništa. Sad se dogodilo to da je već prošlo podne, a skoro ništa korisno nisam napravio. Idemo u mensu. Sada ga trebam staviti. Ja. Ispod kutije. Evo nadam se da će mercu palit. Dugo nije palio. Ajde. Još je kiša, već stoti dan zaredom u Zagrebu, znači sve je katastrofa. Šta ovo znači klasični V from Mihe? Win. Znači da sam pobjedila? Jes, jes. Netko je pitao kakav je Nespresso aparat Mihe? Ma vrhunski aparat, nego Ivo sere po svem. Aparat super i kava je dobra i imate puno izbora za kupit. Bolje nego kupovat onaj Dolce. I super je kava. A ona u zrnima? Je, i zrna da mi se bacaju po kuhinu. Romantika. Sve sam dižem tregeru. Ja sam Marija. Koje upoznavanje. Znači, stavio sam na video iziđe u 7, jer možda bolje da stavim u 6 pa da ti možeš gledat. Svi vidimo. Ajde, ti malo čuči. Na kavici sa kapućino. Ovaj dan je jedna velika katastrofa za sad. Znači, u menzi katastrofa, kavica katastrofa. Šalim se, dobra je bila kava. Neviđena gužva u lifti. Šta je bilo? Prava domaća. Najjače. Kako vam je bilo u Lidlu od 10 do 10? Pa gužva iskreno, nemojte je subota. Ne može opis, nego 10 do 10. Ekstra maestro, 11. 7, 9. Vi ne volite li? Meni je bilo 10. Ćao, pozdrav. Kako je bilo hrvatski kviz gleda? Malo. Čak možda ni jedan. Napolitan. Loš sam čovjek. Recenziju ovog deluxe. Ovo. Top. Ne. Jebote, prvnuo sam ovo za papir. Mogu da biti tijest za pizzu? Možda sam trebao za kišu. Gledajte sada kako doktor radi pizzu. Pretvorim u pomoćnog kuhara. Aj, stavljaj. Voliš ti ovu šunku, a? Ne, aj, stavljaj.
Tako mi. Ne, nisu veliki, su neki komodi, nešto se lijepo. Ljubit Boga. Ovo je ispalo poprilično onako kako sam očekivao. U zadnje vrijeme često napravimo picu, inače jedna ekskluziva, ja stvarno, ja obožavam picu. Najviše volim gledat picu kako se peče. Pica je gotova. Čini mi se opet čudno pečena. Dan sam lagao da mi je u Lidla bilo 10 od 10, ali pizza je stvarno bila 10 od 10, top. Fantastično. Evo, s time bih završio, imaš ti Mihe neku završnu riječ. Ćao, Srbija, čao. Projekt je toliko golem. Toliko je golem.